Daco, ajde na, ajde na lisicu. Ajde, što se bojiš, čiko? Ajde, kako se Mica ne boji? Oliver, nemoj na put, ej! Pazite se! Ajde, Daco! Ovo je zdravo, visoko. Kako ne držim se. Držim se od dana, znači možda imati još uvijek. Ovo je visoko, kama. Bude jačno. Možemo? Možemo. E, neće sigurno ispustiti toga. Ne, ne. Neće baš. Neće, nema šanse. Sjed dolje, pojazi. Tako, ispuši. Svo vreme ispuši noge, znači, eto. Tako, nemoj da izmigulji mi. 3, 2, 1, otišla. Hoće izdođi do kraja, hoće. Hoću. Eko, ja ne idem. Ajde, Daco. Ne. Ajde, Čikom, ajde. Super je. Imamo i za detu.